Pozdrav svima ljudi, danas ću da vam kažem raspored snimanja. Da, ljudi, znači, jeste da je sad ja tek krećem u peti razred. Jeste, bit će teško, imat ćemo nove nastavnike. Nema veze, ali slušajte ljudi, znači, pošto, evo, ja znam da se sutra prvi septembar, nažalost, tako da... Jebi ga, klipova će biti češće. Na ovom kanalu inače neću baš i puno snimati, ali taj novi kanal, pogledajte video, obaveštenje plus room tour, idite, uđite moj kanal, idite na taj video, pa će vidjeti. Znači, neću ja otvoriti sljedeće godine kanal, možda ovaj, pošto ću ja kupiti neki priključak za Wi-Fi i to će biti beskonačno. Tako da... Uzet ću to i instalirat ću aplikaciju za snimanje, neću da kažem koju. Ali pa dobro, to ću vam kasnije kazati sa čim ću editovati i sa kojim programom ću snimati. Dobro, ja sad znam sve te programe. Znači, raspored snimanja. Biće, znači, dva klipa, možda na ovom kanalu, na telefonu, evo, treba snimam svoj, ceo kanal, evo, koliko već, tri mjeseca ili dva. Od početka raspusta, odnosno jul, tako negde, sam počeo na ovom kanalu, tako da, odnosno ja sam, prvi video na mom kanalu je izašao u martu, tako da izbrisao sam onda kasnije sve videoklipove, ali nema veze. Znači, mjesečno će izlaziti 8 klipova. 8 klipova, možda ćemo tada još snimati i na kompu, a možda ćemo snimati i na telefonu, tako da... Dok ne kupimo taj priključak, sigurno neće biti na kompu. Tako da, koristit ćemo gaming slušalice, koristit ćemo gaming kontroler i priključak. I pošto imaju na... Ja ću uzeti neke igrice za komp i možete sad se evo da vam kažem svugde. Ne mogu da vam kažem link, ali mogu da vam kažem gde možete da kupite igrice za PC. Znači za PC, odnosno za kompjutere, samo 500 dinara, ja sam vidio GTA 4, 500 dinara, znači sve igrice, Call of Duty, CSGO ili tako, svi ako želite da kupite, idite na Key, ja nisam baš toliko blizu Key-a, ali dobro, znači idite na Key, tamo je najbolje, tamo je stvarno najbolje da se uzu igrice odlične, nikad nisu bogovale, ja sam kod tog čiče, Čičica uzao i Minecraft, tako da nije nikad bugovao. Igrao sam ga preko laptopa, ali sad ne mogu da ga snimam. Možda ću snimati, ali nema veze. I ako vam se svidio klip, like, share i subscribe. Pozdrav!